Krajovan je ukazao na značaj dokumenata koji su pripremili eksperti Nezavisnog udruženja penzionera javnih službi Srbije i koje su želeli da predoče nadležnom ministru. Krajovan je podsjetio da je Nezavisno udruženje penzionera javnih službi Srbije vlastima oduvek predlagalo neka suštinska reformska rešenja za probleme u kojima se ova populacija nalazi. Evo, prošlo je 4 meseca kako smo uputili zahtev u Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, ministru za rad i socijalnu politike Aleksandru Vulinu, zahtev za prijem. Međutim, od toga nema ništa, odgovora nema, nema ni poziva. I sada ova strategija nalaže da svi penzioneri koji su bili u to vreme mogu da dobiju svoje akcije. Pa zašto neće da se radi ova? Zašto je ova komisija uložila toliko truda? To je međunarodna organizacija rada predložila, to su eksperti. A evo upravo ovaj dokument koji smo hteli da mu kažemo za ove izdavanje iz PIO fonda. Ovom ćemo ga napadati, stalno ćemo ga napadati da vidimo koji su tajkuni uzeli 4 kucane strane, raspolaže Milivoj Glišić, spisak ko je uzao. Ja sad ne znam, Perčević je pritvoren, a to je njegov drug koji je bio poslanik. Mora da se ispita sve ovo ko je uzao naše pare, penzionerske, a mi zakonski nismo dobro, kaže nismo mi te pare ostvarili. Pa ćemo sada vidimo ko je ostvario te pare. Evo vidite, sad nam proturaju opet neke stvari. Kaže povećanje penzije i plate avgusta. Pa onda ko ovde kaže neće biti avgusta već do kraja 2015. Pa ko ovde o koga zamajava? Krajovan je oštro kritikovao ministra za rad i socijalna pitanja. Moraće da ga znao zašto nas nije pozvao. Mi smo njemu dali lepo ovde obrazloženje i dali smo mu našu strategiju, dali smo mu našu rezoluciju i želili smo da se dogovorimo. Međutim, da on o čemu se tu radi. Na on dobro o čemu se tu radi. Mi ovo nećemo pustiti. Nećemo pustiti, mora neko da odgovara već jednom za našu imovinu. Ne može ovako da se neko obogati na tuđe leđa. Vulin dobro zna. On dobro zna. Zato smo ga i prozvali lično, transparentno. Mora će da odgovara Vulin, a kaže mi za ovo umiranje penzionera i naše dece, za to će opet neko morati da odgovara. Dosta je bilo, od 90. do 2000. 400.000 umrlo. Umesto što se bavi rezolucijama i migrantima iz sveta, nadležni ministar treba da se bavi načinom kako da se penzionerima vrati 10% penzije, odmarališta, stanovi i ostale imovina PIO fonda, koje je Krkobabić sa Mirom Marković još 1997. godine preneo na Savez penzionera Srbije, ističe Krajovan.